cantar, tu guiaje cruz da. Bistre reke zelen gore, ravnice more, o tu je njen san. Dok srećna jaše svoga konja, koda krila ima ona. Se srećno hej je njeno lice, konj je njen najbolji drug. Da priča s njim ona ume, pogled njegov da razume, dobe dive ljudi se svi. Lenin ranč, nemogući savez. Nisam mogao da verujem, ispričao sam joj svoje najbolje viceve, a ona ni da se osmehne. Kako je moguće da nisam bio zanimljiv? Iskreno, mislim da nikad neću shvatiti devojke. Jedina koja me voli je slatkica. O, kako si lepi, veliki. Pogledaj ga, Leno. Pa da, malo je ojačao i mora to da nam pokaže. Kako ćemo da živimo bez njega? 3 mjeseca smo vodili brigu o njemu. Da, ali ovo mu nije kuća. Ne zaboravi kako se zove. Mala bombone, znam. Iskreno, Samantha ne zaslužuje da vodi brigu o njemu. Prelep je za nju. Ne, slušaj je. Imaćeš divnu novu kuću kod Samante. Osim toga, sada si ojačao. Ne trebamo ti više. Dobro, jel to ždrebe spremno? Moj otac vas čeka sat vremena. Ne spremate ga za izbor za najlepše ždrebe. Dobro, onda. Dakle, idemo li? Stižem. Ajde. Hvala vam obema. Mala bombona vam duguje život. Veoma smo ga zavolele. Oh, nedostajaće nam. Ajde, idemo. Čekaju nas. Mi ćemo ispred vas. U redu, pratimo vas. Vaše visočanstvo, da li biste se popeli? Da nemate malo manje bučne kočije? Hmm? Računam na vas da ćete poraditi na tehnici. Ovde je baš fini neki svet. Tu smo, ne brini. Hvala što ste došli. Zahvaljujem organizacionom odboru koji nam je priredio ovaj turnir. Polo je divan sport. Igrao sam ga u Engleskoj na studijama. Veoma sam srećan što naši mladi jahači mogu takođe da ga nauče. Takođe se zahvaljujem ćerci mog prijatelja Coopera, koja se posebno potrudila oko ovog turnira. Hvala ti, Beverly. Ponosni smo što je takva takmičarka među nama. Svi znamo da si ti poznato ime u ovom sportu. Mnogo ste ljubazni, ali nisam došla sama. Ovo su Tom, Brian i Craig. Daćemo sve od sebe da što bolje predstavimo engleski polo i pobedit ćemo kao i obično. Ako ništa drugo, bar su iskreni. Da, baš iskreni. Ja volim englesku. Ma slušaj samo šta priča. Šta je ta umislila? Da smo mi bezveznjakovići? Eno ih bezveznjakovići. Leno, Ana, dobro ste stigle. Dovedite malu bombonu ovamo. Obećao sam organizacionom komitetu da ću dati doprinos za takmičenje. Dakle, pobednička ekipa će dobiti poklon iz snova. Ovo ždrebe je potomak dvoje velikih i uspešnih takmičara. Upoznajte malu bombonu. Ne verujem. Poklonit će malu bombonu strancima. Ima samo 3 mjeseca, premali je da putuje tako daleko i da se razdvaja od nas. Strašno. To je moje ždrebe. Očigledno imaš podršku. Zašto zove mala bombona? O, nije tvoj, Samantha. Želiš ovo ždrebe? Onda se potrudi da pobediš.
Ali Beverly je profesionalni igrač, bavi se polom od kad je prohodala. To nije razlog da ne pokušaš, Samantha. Ako se budeš trudila da je pobediš, možda ćeš uspeti. Tako svi rade i nadam se da ćeš zahvaliti Leni i Ani na njihovom trudu i radu. Lagano, eto. Shvatate li to? Ako ovi Englezi pobede, nikada ga više nećemo vidjeti. Pa ako su sve Engleskinje kao Beverly, možemo da otputujemo u Englesku. Ako pričate o meni, ja sam jedinstvena. Neverovatno, to isto kažu za mene. A ovakvi kao što sam ja nema u Engleskoj. Da, blago njima zbog toga. Ajde, idemo. Zdravo. Dakle, to je moj budući konj za takmičenje. Koliko je star? Danas ima 3 mjeseca. Hej, lagano! Treba da se navikne. Celoga života će se boriti za pobedu. Mora da bude jači i izdržljiviji od ostalih konja. Hej, vidiš da mu se to ne dopada. Polako, smiri se. Hej! Poznaješ me, smiri se. Znam da je ovdje sve novo, ali bit će sve u redu, ne brini. Psst, ja sam tu. Sada ga ostavite na miru. Hajde, dosta si ga razgledala. Tož drebe me je povredilo, ima da plati. Ma ko će tebi da plati? Samo da ti bude jasno, tož drebe je moje. Ali ne sad dugo. Dovoljno dobro poznajem polo. I da znaš, ja ću te pobediti. Odlazi! Ti odlaziš? Zašto ste vi još ovde? Vaš posao je završen. Kako da kažem na engleskom? Mnogo volim polo. Ti baš ne biraš kome se udvaraš. Ta devojka je stvarno najgora. Hej, juče ti je Samantha bila najgora, a danas je to Beverly. Mogla bi da se odlučiš. Hajde, idemo. Imamo puno posla na ranču. Takav ti je polo. Konj sve treba da uradi, a ti samo jašeš i... Hej, i jašeš i paf, udaraš. O, izvini, Žužu, stvarno nisam namerno. Nisi nam taj pokret pokazao baš najbolje. Za dobar udarac treba se dobro postaviti. Znati kako se kreće tvoj konj i pratiti lopticu istovremeno. To znači da treba biti brz i precizan. Sjajno! Gde si to naučila, Leno? Prošlog leta sam bila u Engleskoj. Dopada mi se taj sport. Zahteva saradnju između jahača i konja. Da, sećam se kad si bila u Engleskoj. Pričale smo preko interneta skoro svaki dan. Zar nisi beše osvojila trofej? A da, ali na malom turniru i imala sam sjajne saigrače. Da li možemo i mi da naučimo? Ako bismo se takmičili, možda bismo pobedili. Gde pobedili? Na turniru! Pobedili i osvojili malu bombonu! Ali Beverlina ekipa je profesionalna. Pa šta? Lena je osvojila trofej u Engleskoj. Sve je moguće na takmičenjima i vi to dobro znate kao i ja. Dakle, želiš da se obrukamo pred publikom? Samo da bismo spasili malu bombonu. Ako ga odvede Beverly, maltretirat će ga. Leno, videla si je! Pa, ništa neko što da probamo. Samo treba da satima treniramo. Možemo da pokušamo. Zaista? Slažete se? Hvala vam, predivni ste. Nadam se da ću dobiti još poljubaca ako zalistam na turniru. Hajde da te vidim. Emire? Da li su Vina i Rachel stigle na teren? Ne, nisu, nisam ih video danas.
Mnogo nam je žao, ali imamo da učimo previše, odustajemo od takmičenja. Molim! Želele su da uče engleski, pa sam im pronašla sjajne nastavnike. Ruke, Hugo! Moraš da pripaziš na tehniku udaranja. Hej, pripazi malo! Pa do tebe je, ja umem da igram. Ona ima pravo da ti se približi i pokuša da ti oduzme loptu u toj zoni. Također može da te udari ramenom. U redu, dobro, izvinite. Ja mislim da treba da vežbamo udarce. To nam ide najgore. Hajde, Ana, ti počinješ. Počinjemo tako, onda vežbamo galop. Hugo, ti je prati. Počinjemo! Da li ima neko takmičenje u padanju s konja? U tome bismo imali više šansi. Zabavni ste? Šta ti radiš ovde? Posmatram vas. Nastavite, nastavite, nastavite. Ovo je kao u cirkusu. Ovo je privatan posed. Ako želiš da nas gledaš, onda dođi na turnir. Odakle vam ideja da ćete proći kvalifikacije? Bez mene nećete uspeti. Kako to bez tebe? Nisi valjda ozbiljna? Misliš da si nam potrebna? Da, draga moja. Ja sam potrebna vama, a vi ste potrebni meni. Dakle, predlažem vam dogovor. Igramo zajedno, pobedimo i ja dobijem malu bombonu. A to ćemo da uradimo samo da tebi udovoljimo. Nema šanse. Veruj mi, ni ja nemam želju da igram sa vama. Ali moram da spasim malu bombonu. Beverly je užasna. Ne mogu da dozvolim da ode sa njom. A ko nam garantuje da ćeš ti biti dobra prema njemu? Niko, ali ja sam vam bolji izbor od nje. Slažem se da se udružimo. Sjajno, Hugo. Pošto loše igraš, ulazim umesto tebe. Ako se udružimo i pobedimo, moraš da obećaš da ćemo moći da posećujemo malu bombonu. Zaklinjem se u malu bombonu da može. A ti moraš da jašeš drugog konja, jer je Mistral suviše divlji za ovu igru. Ne brini se ti za njega. Vidjet ćeš kakav je on. Sutra u 7 na terenu mog ranča. A? U 7? Ja neću moći da stignem. Dolazim kasnije i donosim vam doručak. Šta radi ona ovde? Ne misli valjda da nas pobedi sa tom bezveznom ekipom. Pa, nisu tako loši. Napred, devojke! Dobre ste, dobre ste! Malo kroasana da povratite snagu. Ja sam žedna. Dobro, malo ste bili spori na kraju, ali ćete se popraviti. Ana, moraš da ubrzaš kada se približiš. Može jedan kroasan, Samantha? Treba malo da se opustiš. Nastavljamo s vežbom. Samantha ih mrzi. Neće im to uspeti. A ako budu vodili, znamo šta da radimo. Very good, njam, njam. Hoćete li da prezalogajte? Mi Francuzi smo u tome najbolji, znate. U tome i ni u čemu drugom. Pobednici današnjih mečeva kvalifikovati za polufinale. Hajde, devojke, morate da pobedite.
Ne udaljavaj se toliko od Lene. Da li to radiš namerno? Ostavi me na miru. Tu si da nam daješ savete, ne da glumiš policajca. Polako, nismo deca. Jasno nam je šta treba da radimo. Ne brini se, Ana. Uspećemo. Nastavljate da se svađate? Odustajete ili igramo? Naravno da se ne opuštamo. Dame i gospodo, prisustvujete polufinalu takmičenja. Ekipa iz Engleske je sjajna. Prva ekipa koja ide u finale takmičenja je ekipa iz Engleske. Napred, pokrenite se. Najbolji tim. To ste vi. Znaš da se ne treba radovati pobedi pre finala. Donosi lošu sreću. Ali se ovakvom Amajlijom ne možemo da izgubimo. Jel da, mala bombonu? Zbog tebe smo ovde. Da vam nisu ovi Englezi malo neuobičajeni? Beverly ne obraća pažnju na tebe. To ne treba da ti bude čudno. Dobro ste se pokazali. Izgleda da nam ovo ždrebe donosi sreću. Anđelo, gledaj u mene. I ne zaboravite da Beverly i njeni drugari menjaju konje posle svakog meča. To je kao da imaju prednost od početka. To nas neće uplašiti. Jel tako, mistrale? Svi na mesta, počinjemo. Finale počinje za nekoliko minuta. Sjajno, baš je lepo počelo. Ma šta tu radite? Usredsredite se na igru. Prestani da vrištiš, plašiš konje. Ne razumem, Mistral se ne ponaša normalno. Mistral se nikada ne ponaša normalno. Samo neka izdrži do kraja, to je sve što traži. Napred, napred. Znam, mistrale, nešto zaista čudno se deša. Lepo sam vam rekao da su čudni. Ana, Leno, nije sad vreme za spavanje, budite se. Dupli poen, nastavite. Odlično, Samantha. Možemo da se vratimo u igru. Smiri konja, sve će pokvariti. Ne mogu, vidiš da se nešto dešava sa njim. Tako je na svakom takmičenju. Samo ti to ne primećuješ. Obuzdaj ga, kažem ti. On je izašao. Slobodan udarac za ekipu iz Engleske. O, ne! Molim vas, svi na mesta. Ako bude pojena, me
već je gotov. Kako su uspeli ovo da nameste na to mesto? U svakom slučaju nema ništa unutra, samo ovo malo okruglo. Izgleda kao dugme, probao sam da ga pritisnem, ali ne radi. Strale! Hej, čekaj! Ponovi, pritisni opet to dugme. Šta ti smeta, Mistrale? Kad uradim ovo... To dugme mu smeta. Ako je Beverly to radila, to je prljava igra. To! Dakle, ekipa iz Engleske osvojila je prvi turnir u... Varali su, mislili su da nećemo da otkrijemo njihovu prevaru, ali evo je! Ultrazvučni aparat, nemoguće ga je otkriti. Osim ako ne poznaješ savršeno konje. Lažljivci, bolje bi joj bilo da pripazi na svog konja, to je besna zver! Dakle, zbog toga vi tako lako pobeđujete. Čini mi se da su vaši protivnici u pravu. Diskvalifikovani ste sa takmičenja zbog varanja. Francuska ekipa je pobedila. Da, pobedili smo. Ne mogu da verujem, pobedili smo. Vaša pobeda je još veća sada kada znamo koliko su vaši konji propatili. Svaka im čast na uspehu. Hvala vam svima. Ponosna sam što sam predvodila ovu francusku ekipu na prvom takmičenju, jer, kako kaže moj tata, ako nešto želiš, treba da se boriš svim snagama. Nadam se da je shvatila da joj mala bombona znači isto koliko i tebi. Da, mislim da je shvatila. Uloge tumačili Marijana Živanović, Snežana Jeremić-Nešković, Jelena Đorđević, Miloš Đuričić i Milan Tubić. Tonski snimatelj Aleksandar Srebrić. Montaža Dejan Pavlović. Prevod Ana Mihajlović. Za Minimax produkcija Studio Studio. Letile na proslavnice, srećno hej je njeno lice, konj je njen najbolji drug. Da priča s njim, ona ume, pogled njegov da razume, to